Ja sam Saša Životić, nalazimo se na mom porodičnom imanju u selu Brzohodu, gde mi je ova parcela negde oko hektar pod pšenicom. Pšenica je Mauricio. Hteo sam baš da radim sa preparatima Morfo, znači koristio sam Tornado, koristio sam Murtonik. Radio sam prvi tretman znači sa Tornadom, zajedno i Murtonik 3 kg i 3 litra Tornada po hektaru, gde sam odradio još Saracen Max protiv korova i to je bilo negde oko 20. aprila, a onda krajem maja sam odradio drugi tretman sa 3 litra Tornada i 3 kg Murtonika. Fuzarium se nije pojavio, kao ni ranije što se nije pojavila ni rđa ni septorija. S obzirom da je bila jako kišovito proleće i čitavo ovo vreme do sada, pšenica je ostala u dobrom stanju, bez ikakvih bolesti, zrno je dobro, naliveno, zdravo, tako da se nadamo nekom dobrom prinosu. U stvari vidjet ćemo za koji dan kad bude žetva, znaćemo tačno i prinos, i hektolitar, i sve ono što utiče na kvalitet pšenice.